Ima neko Instagram live. Aj se vi smiri. Vi ste mirne, nas već puta stojiše mirne. A šta mi snima? Tako je. Hoćete vi da nama slobodu kretanja uskraćujete? Hoći ti ovdje? Hoći ti stojiš ovdje? Hoći ti bre da Šta ti bre stojiš? Stojiš nas već Ako te puta neko čovječe. zgazi, staš onda je. Ti stojiš na putu bre, ja vozim je. Ja vozim. Vozim putem je. Šta vas 15? Vozim putem je. Vas 15 pravite pametni. Što mi ti snimaš bre? Šta mi snimaš ti pederu? Radite bre, što je normalno. Aj sklonite se odmah. Radite bre, Aj, moramo da sklonite se živimo odmah. naše živote, ja sam ja kriv za nešto. Odmah se sklonite. Kojim životima? Što najmanje Znate života koliko onda? Idi drugih nego u ljudi Ameriku, ne idi živi negdje uopšte? se ne sviđa je. Pravite sprdnju od Ti nas da mrtvih živimo ljudi. bre, da radimo, da funkcioniramo. Pravite sprdnje, Moje sprdate se dete s ne idu u mrtvima. školu bre, ovdje idu u školu. Sprdate se sa mrtvima. Ne ide zbog Nije vas vas, sramota. ne ide zbog vas. Nije vas sramota, Oko svaki koga dan je? se sprdate. Oko koga je? Sprdate Vas se, deco, pametni. raziđite Vas se odavde. pametni. Nemojte slušati idiote. Nemojte slušati idiote koji hoće fotelje Znači, moje samo. dete krivo je. Pičkava materina Da bezobrazna. srce moje. Skinem ovdje golupe. Prije svega grad kulture i tolerancije. Kakve dame, koje dame bre? Zdrave bre. Znači obične. Grad ljubavi i tolerancije.